Male priče. Trka kroz šumu. U šumi je svanuo sunčan dan. Zeka i papagaj su rešili da se takmiče ko je brži. Zeka je rekao: "Ja sam najbrži skakač u šumi." Papagaj je odgovorio: "Ali ja sam najbrži letač." Odlučili su da se takmiče ko će prvi stići do starog hrasta na kraju šume. Pozvali su sovu da im pomogne. "Spremni, pozor, sad!" viknula je sova. Zeka je brzo skakao preko kamenčića i kroz travu. Papagaj je leteo kroz lišće, mašući krilima punom brzinom. Bio je brz kao vetar. Odjednom, Zeka je naišao na reku. Zastao je. Kako da je preskočim? Papagaj je primetio da njegov prijatelj ima problem. Iako je želeo da pobedi, odlučio je da mu pomogne. "Skoči, Zeko, pokazat ću ti gde je najuži deo." Zeka je hrabro skočio, baš tamo gde je papagaj pokazao. Nastavili su trku ka starom hrastu, skoro rame uz rame. U poslednjem trenutku stigli su do cilja zajedno. Sova je rekla: "Bravo obojici! Naučili ste važnu lekciju. Prijateljstvo je važnije od pobede." Zeka i papagaj su se nasmejali i zagrlili. Zajedno su otišli nazad kroz šumu, srećni što imaju jedan drugog.